Znači, s nama je Nenad Kiki Ilić, koji kaže da nije pobegao sa časa i da ovo slobodno vreme provodi na poslu. E sad, Kiki, reci mi u kojoj se školi išao? Osnovna Zmajeva, srednja Bure Radović. Naravno, za fakultet nisi imao vremena, mrzelo te ili devojke koje su te u to vreme jurile, ovi nisu ti dali da učiš, tako? Pa ima svega pomalo. Ima svega, ali ti sad njima naplaćuješ parking, jel tako, i naplaćuješ im kazne, jer su oni tebe uznemiravali, nisu ti dali da učiš da budeš intelektualac, jel tako? Naravno, sve u svoje vreme i po zastavu. Znači odmazda, vraćaj. Naravno. A reci mi koliko im naplaćuješ kazne? Pa, ukoliko ne plate parking 35 dinara, dobije i kaznu 1220 dinara, ukoliko je plate u 7 dana u parking servisu, plaćaju 50 dinara. A sad čekaj, ako je neka baš lepa i dobra, ti progledaš kroz prste ili... To se, posao ne radim po lepoti ili ružnoći, nego po propisu. Znači, mi ovde pozivamo odbor za mito i korupciju, ima nečega čega oni će utvrditi, ali Kiki, ovo je bilo dobar dan, Dule, mi se vidimo sledeći put.